Pa jeste sigurno velika čast i privilegija, stvarno sam počastvovan. Ovo je veliki podstrek za dalji rad, tako da eto, mislim kao što sam rekao, voleo bih da se zahvalim i selektoru Muslinu i njegovom celom stručnom stabu, Fudbalskom savezu i svima u reprezentaciji, jer bez njih ova nagrada ne bi imala smisla i ne bi to ništa ni bilo tako kako jeste. Tako da sigurno da sam im jako zahvalan zbog toga i eto, ja ću se truditi da opravdam tu nagradu. Pa jako mi je drago zbog toga, zato što eto, on je jedna od najvećih legendi i veliki fudbaler, jedan od najvećih fudbalera ikada. Velika je čast i zadovoljstvo porediti uopšte sa takvom legendom. Ja se maksimalno trudim svaki dan da i radim da budem kao on ili kao neki naši veliki igrači, tako da stvarno sam počastvovan.